задний ноги, левая сторона вашей двойка. Veliki pozdrav iz treće smjene. A ja vam želim puno zadovoljstva i lijepih momenata u moju vožnju. Šta mi ovo laguje, šta laguješ, šta laguješ? Look, the rest is my computer. User disconnected from your channel. Ajmo mi na brzinu da vidimo šta imamo od poslova koje ćemo da obavimo večeras. Ajmo li smo uzeti nafto. Ili ćemo uzeti moć treneri. Thank you.
prati preko live streama i YouTube kanala Nermin Filmbašić.
kombinata sa Balkan i Jugotrans kompanjom. Juri. Slušaj, evo. Došao mi je sad neki vrtove vištenje kao da AMD, izašao je novi driver za grafičku mobu moju. I, znači, piše mi kao enable get installer file to launch and, slušaj, uglavnom. Ovako, new Radeon software updates are available, kao dostupan novi kao update. Evo ja kliknem tu, new imam kao currently installed, kao već instalirani, new optional i check for updates. Evo ja kliknem check for updates, ništa se ne desi. Samo kliknem onda new optional kao i idem, imam kao express upgrade, custom upgrade i release notes. I evo ja kliknem express upgrade, tako. I samo onda pita, are you sure you want to exit AMD Radeon settings and launch the installer? Pa evo ja kliknem yes kao proxed. Evo kliknem, ništa se ne desi. Ništa. Sad se ga restrati. Evo samo onda da ja probam da brate da ga pokrene, molim, samo sekund, molim. Prvo ovo iznervi. Nermin Husein Bašić, jel? Sam... Radi, radi. Ne, radi, sasvim normalno. Evo ga, radi. 1080 API možda se gleda. Top, ekstra, znači ide ti kao podmazan. Također jedan veliki pozdrav za našeg Anunakija ili Alana, vlasnika stranice Etosatos Balkan. Jedan veliki pozdrav za... A vidite li počelo meni da ide? Jer počeo meni samo live da ide? Voziš. Zunaj, vidi ti. E,
Malo ti samo krči kad pričaš na mikrofon. Je li krenuo live Zuna i vidi? Nije krenuo. Neno, na Kanda 10 Gaming, brat, kucaj na YouTube Kanda 10 Gaming. Jeste krenuo. Dobre mačko moja, dobre mačko moja. Dobre, dobre. I ping mi je 55, to bre, to kanda mašinčina. Popiš. Pježi, kakav X split i sranja, bore, si lud. Samo fabrički od grafičke, ja pokrenuo sad preko AMD-ove, AMD ima isto, brate, to fabričko za streamovanje. Čuš. Ali znaš šta je fora što se ja uopšte sad ne čujem, brate, ne znam zašto. Ja se ne čujem sad u stream, čuješ se ti i Zuna, ali ja se ne čujem. Zašto? Sad ćemo da vidimo. Kakav juribalan xsplit i govna, bolno, fabrički od grafičke, gle ovo, bolno, ping mi 42, bolno, bolje mi je ping ovako nego kad ne streama. To kanda legend, kanda legend, legend. Evo, gasio se stream. Aj pričaj, gdje si, Juri, neću sad ja streamat, već kad ti streamuješ, vrat, zataš. To je going east, jel? Pa going east, ja to nema. Odkaj vam idu da završim ovu tur, pa ću da voziš više. Ja se završio sve, momci, čujemo se. Ćao. Svega nam ja sam mislio zastavicati kupnje. I da te pitam nešto, jesi odlučio da se vratiš? A jesi ti ljut nešto na mene, brate, recimo? Pa ne no, ti si mi rekao da je neko kao ti da pokuša, vrate, evo sam znaš, si li mi ti dao server admina? Sinoć. Ja nemam pojma, vrate, ja umijem jedno što umijem da se konektuje na TeamSpeak, ne da dosam i to, vrate, kao prvo ja nemam tu mašinu za da dosam. Ne. Pa ne, brate, ispostavit se na kraju da sam ja, jer sam imao server admin, i on danas mene poslao s poruku. Jedna ono govori, znaš, kao TeamSpeak server group revoked, ono, kao da mi uzeo ta neka permisija. Kad ja vidim Jaffi, mi veli, okle tebe ta permisija, znaš. Tam Juri, veli, pa ti možeš, veli, zbog toga ban da dobiješ. On mene veli, brate. Naravno, šta je problem, brate, dao mi je. E,
Pa to, ja nije se ništa vrat uradio, onda on vjerojatno misli i na mene da sam ja nešto htio da uradio, svataš? Jer se ja imao server admin. Samo vrati da ispane posle nešto da se na mene naljutiš jer mislim, moj sad misliš da si ja nešto brate ulizujem. Ja nema potrebe da s tebe šta ulizujem, a ne, samo ti kažem. Znači, kažem ti, mogao bi mi, otac bi mogao biti. Znači, Ladom bi otac mogao biti. Znači, ne bi bilo pošteno s moje strane da bilo šta uradim, znači ovdje sam bio maksimalno ispoštovan i s tvoje strane i s Milovanove strane i sve ja to brate kažem. A i čak si mi evo na kraju si mi kupio DLC, znači najskuplji DLC si mi uzeo tamo vamo, ne, ono, i sad ja tu nešto jedan govno da ja pokušavam ovo, ono, te ja ti kažem ništa, evo da se zakonujem, ja ću, evo, ba, iz jutra kad budete Jaffi rekao, reci mi šta je bilo, molim te, javi mi na Facebook, je li rekao šta za mene, jer oni vjerojatno misle i na mene, jer on je baš bio popizdio, veli, okle tebe ta kao permisija, ako da vam Juri i sinoć nešto smo isprobavali, veli, ti bi mogao, veli, sad zbog toga ban dobiješ, znaš ti to. Brate, evo, skinuo si mi je šta je sad toliki problem svega, ti eto, ono, nije se ni raspravljao s njim, ništa, brate. Nego on li mogao bi ban zbog toga dobiti. Dobro. Samo nešto ti kažem, ono, da ćeš to komplikovati uopšte, ja sam rekao da vam ja mogu obezbijediti 6 team speakova ako hoćete, brate. Znači 6 team speakova ako hoćete, samo treba nekog da nađemo da sredi team speak. Jer ja pojma nemam, brate, kako sređuje team speak. Ono, mislim, znam da napravim kanal, ali ono, malo da ga sredi i lupam. Ono, kad se konektuješ da piše, lupam, dobrodošli u Jugotransovo, ono, tako to, kontaš? Ovo moramo... Pa hoćete da se prebacite na moj TeamSpeak, brate, ako hoćete. Evo, ja ću ti dati, evo, znači, slušaj, ja ću ti dati query na taj TeamSpeak. Znači, ja ću ti query, ja dati, meni, ti ga meni raskini. Eto, ja ne mogu ništa, daj mi običnu permisiju da sam vozač, to je to. Nisam ni ja, brat. Thank you.
meni je samo krivo što si otišao, mislim ono, radi sitnice i ajde stigneš do krivi pa da si otišao, nego nije si kriv. Mislim da je idealno rješenje da se vratiš, da baš ti stigu to šta je bilo i kraj priča, ne ti da napuštaš. Ja sam vrijeđao onoga, brate. To jest. Ja sam to rekao, live stream smo ja i Zuno to rekli. Ali ja nijesam, ono, mislim, zaboravio sam da ti live stream još jednostavno izlečili. Ja sam zmilovano izvinuo zbog toga, rekao da se neće više ponoviti, kraj priče.
obično, brate, to kao to, to ti bi, vas da tako biva, brate. Evo ti prvi primjer, evo ti velit. Znači, puštili smo ga, brate, maksimalno. I evo, pogledaj šta se desilo, sve zbog njega. Sve zbog njega. Stream nimalo, brate, makar koliko se ja prijaviti. Dobre, sto u igrici. Možda bi lagovao nama, shvataš? Arkon.
Gdje si, Juri? Ej. Aj kad završiš to, da opalim neku dobru kuću. Hoćeš da odazemo koju posle toga? To mislim. Dopalim jednu od 1000 km i... Hoćeš mislim. Nećeš. Ajde, odoh ja onda vam da vidim na sam malo što se radi, može? Pa kad dođeš da me... Pa kad dođeš me poukaš, može? Ajde, tu sam ja bit ću na TeamSpeak, samo ovaj... Ču se prebacit vam na TeamSpeak, važi. I ti me samo poukaš, dajte.
Thank you.
user joined your channel. Juri? Juri? Je završio? Aj, pa ću onda se ovo slušaj naš, jel? Aj, važ, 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 važ.
Što je bilo?